E sad, ukoliko ste vi odrastali onih srećnih 80-ih godina, onda moju sljedeću gošću sigurno bolje poznajete pod imenom Violeta. Ona je jedna od naših najboljih glumica, ali ne smijem da izostavim epitet i najlepših. Čini se negdje, evo i sada kada budete vidjeli u mom studiju, kao da za nju to vreme definitivno stalo ili ti vreme radi za nju. Lidija Vukićević, glumica, na moje veliko zadovoljstvo i moja gošća danas. Lidija, dobrodošli u Zrenjanin, dobrodošli u Vikendicu. Hvala na lepoj najavi i hvala vam na ovako srdečnom dočeku. I eto, odmah da pozdravim sve gledaoce televizije Zrenjanin i da kažem da vam je televizija prelepa, predivna i drago mi je što sam prvi put. Drago nam je da vam se dopada, nadam se svakako ne i posljednji. Da li vam, to sam baš razmišljala pre nego ste sada došli, da li vam prija kada kažu da se niste promenili od 80-ih godina, da li to shvatate kao kompliment? U svakom slučaju da, da sigurno, zato što mislim da fizički izgled ako traje, onda to znači da vi mnogo što šta i poradite na sebi i nekako, ja sam uvek smatrala da je kultura tela, ishrane i svega isto kao i kultura u bilo čemu drugom. Tako da nisam pobornik toga da kao sa 25 možeš da izgledaš tako, a sa ne znam 50 i nešto da izgledaš tako. Zašto? Malo se, pogotovo žena. Žena treba da bude negovana i treba da bude neko ko će da pre svega zrači, da sačuva tu neku unutarnju lepotu, a kad sačuva tu unutrašnju lepotu, onda se to naravno slikava iz polja. Svakako. Kosa kao vaš zaštitni znak isto, eto već decenijem unazad. Da li vam je nekad palo na pamet da nešto promenite? Možda da promenite boju ili... Da vam kažem, ja sam uvek govorila kad su mi predlagali kao eto da promeniš boju, pa da se potčišaš, pa da se ispeglaš, pa ne znam šta. Ja sam uvek govorila to bi značilo bežanje od same sebe. Ja sam jako zadovoljna žena sobom sa svim što je tako kako jeste, naravno sa manama i vrlinama, to je tako, naravno niko idealan nije, ali nikada nisam želela u tom smislu da pobegnem od sebe, da tu svoju kosu pretvorim u nešto drugo, u neku ravnu, da u ulogama, da za potrebe filma, serije, televizijskog snimanja, kao što sam to sad uradila kod Radoša Bajića u seriji Šifra Despot, pa nosim neke razne perike. Da, imali smo prilike da se vidimo kao crveno okusu. Da, kao crveno okusu. Pa lepo vam stoji tako. Inače sam razmišljala da ako bih promenila boju u nekim godinama, možda bi i tako neku crveno okusu. A prosto ove kovrđe ja ne mogu, jer to je prirodno. A čim krenete prirodu da menjate, nikad na bolje ne možete, da uradite samo na gore. Koliko je teško i zahtevno održavati takvu kosu? Pa nije uopšte teško. Prvo, ja sam žena koja u pola noći i u pola dana ima frizuru. Znači, ja kod frizera uopšte ne idem i to je moja prednost. Ne moram da čekam red, ne moram da sedim tamo po 3 sata i ne znam šta. A drugo, lako je održavati zato što ja imam način, već toliko godina se bavim svojom kosom, tako da je meni mnogo bitnije da je ona negovana, a kad je negovana, onda je i lepa. Tako da, eto, u tom smislu nisam se zaista žalila da je menjam privatno. Da. Eto sad, kada sam pomenula da se niste mnogo promenili od 80. godina, kada pogledate fotografije tada, recimo to kada ste glumili Violetu, koja je negdje obeležila vašu glumačku karijeru u seriji Bolji život, šta je to što vi ipak primetite, a sigurna sam da da? Da se promenilo. Znate šta, ja sam, nekada mi je možda smetalo, imala sam oblije lice, da kažemo. I to je meni uvek smetalo. U boljem životu ja sam mislila su oni mene jako loše slikali tamo. To se meni ništa nije dopadalo. S godinama valjda nekako dobijete tu, nekako karakter, nešto izlazi, oblikuje se lice onako kako zaista, kakvi ste iznutra. Možda kako sazrevamo. Kako sazrevamo. I to sazrevanje se meni dopada. Ja se, ali to je najiskrenije govorim, nikada možda ne bih vratila u neke godine 25-6, samo zato što mi je strašno dragoceno to, taj unutarnji mir i to neko, taj unutrašnji sadržaj. Jer, znate, s polja je ništa ako nemate iznutra. Imate vi ljude koji su poput lepi kao lutke, ali ne zrače. Znači, nemaju ništa, ostaje sve na tome. A sada sam nekako u godinama kada znam tačno šta hoću, šta neću, šta mi prija, šta mi ne prija, gospodar svog života.
I kad ste gospodar svog života, onda vam je najljepše. Čekajte, kada su krenule te godine? Da znam. Pa da vam kažem, ja sam uvijek bila malo onako na svoju ruku i uvijek sam željela da ja svoj život, da ja upravljam svojim životom. Ali prosto nekada ne možete. Kad ste u zajednici, prvo kod roditelja, neko poštovanje, ovo pa neko poštovanje. A sad sam, pa to krene negde... Može da krene i odmah, zavisi kad odlučite, budete gospodar svog života. Ali u svakom slučaju, to je najpotrebnije da biste se osjećali dobro i naravno da se osjećate zadovoljno. Zato da mislim da žene greše kad se prepuste, obično imamo mi ono, žena, udala sam se sad, više baš mi briga kako izgleda. Ili mala su deca, ili decu, jesu, imam decu i ne znam šta. Pa nije dobro. Nije dobro zato što ako ste vi zadovoljni sobom, onda ste zadovoljni i drugi, i okolina je zadovoljna vama. Prosto drugačije gledate na stvari. Ne volim onu rečenicu kad se govori ja sam sve za tebe, deci, ja sam se žrtvovala, ja sam, mislim, meni je to potpuno neshvatljivo da to mogu roditelji da kažu. Nema tu žrtve, vi ste to hteli, a to što ste nezadovoljni sobom, pa sad to nezadovoljstvo reflektujete preko dece, to je već za psihologiju. Dobro, doći ćemo i do teme dece. Zanima me, da li vas je dan danas na ulici nekad oslove sa Violeta? Svakodnevno. Juče sam od neke kozmetičke firme dobila neke divne preparate, pošto ja uglavnom koristim, ne uglavnom, nego samo prirodnu i kozmetiku i šminku. I naslovljeno je Violeta Vukićević bila. Ali znali ste da se to odnosi svakako na vas. Šta je to po čemu ćete pamtiti upravo to iskustvo, negdje i prvo vaše veliko koje vas je probilo u glumački svet, snimanje serije Bolji život? Vi ste nekako zaista delovali tada i u to vreme, baš kao prava porodica. Jesmo, mi smo se tako i ponašali, tako smo i živeli tih 5 godina dok smo snimali. Pa šta ću pamtiti? Prvo jedno u zemlji, jednom potpuno drugačije atmosfera, sve je bilo drugačije. Zemlja u kojoj sam radila je bila mnogo više... sa mnogo više izazova smo radili. Sad imate Srbiju i srpske glumce. A onda, recimo, kroz taj Bolji život prošao je, mislim, 150-200 glumaca. Pa sam radila i sa Borisom Dvornikom i sa njegovim sinom Dvornikom i sa, ja ne znam sa koliko glumaca, ovi iz Hrvatske i Slovenije, Boris Kavaca. To je mnogo lepo, znate, kad se vi susrećete, kad razmenjujete iskustva, kad pravite, stvarate prijateljstva nova. Enver Petrovci, recimo, koji sad živi u Albaniji, s kojim isto imam kontakt. To su sve moji prijatelji i divni ljudi i to će mi ostati. Oni su obeležili to vreme. U stvari smo živjeli u jednoj velikoj, bogatoj i lepoj zemlji. A što se samog boljeg života tiče, mi smo se zaista ponašali kao porodice. Jer smo znali da posle snimanja, recimo, odemo kod nekog u kuću i da ostanemo tako do ujutru. Znači, nismo se nikada nije bilo zasićenje. Nikada se nismo zasitili jedni drugih. Nego smo prosto se voleli i sad kad smo se skoro slikali neku naslovnu stranu... Jeste, to sam videla. Da, mislim da nije Gloria, nego Story, čini mi se, za Story. Kad smo se videli, ja se sa mnogim glumcima nisam dugo videla, sa Cecom Bojković recimo baš godinama, i kad smo se videli, verujte da smo nastavili da pričamo viceve tamo gde smo stali pre 30 godina. I potpuno onako kao da smo mi... Ostali ste bliski. Veoma, veoma bliski. To je lepo. Mislim da danas te vrste bliskosti među glumcima nema. Mislim da smo nekako svi u nekoj gužvi, u nekoj žurbi da se napravi, da se zaradi, da se stvori. Drugo, rade se uglavnom niskobudžetne serije zato što nema dovoljno novca i onda sve kada radite pomoću štapa i kanapa, onda je takva i energija. I onda vi nemate, ne ostaje vam mnogo vremena za neke lepa druženje i neku razmenu ili dublje upoznavanje. Nego hajde samo da ovo završimo zato što imamo 15 dana da se taj film odradi, sunce palo, nije svetlo i onda se sve svodi na to. Eto, nedavno smo pošli kada smo kod serije učestvovali, ste deo ste zapravo glumačke ekipe serije Radoša Bajića, Šifra Despot, je li tako? To smo pomenuli da ste čak nosili i perike. Da. Ja sam u jednom momentu pomislila da niste valjda ofarbali zaista svoju kosu, ali negde sam pročitala da su ipak perike u pitanju. Kako vam je iskustvo sada, eto, posle toliko godina učestvujete u jednoj seriji?
da vam kažem, moja uloga je veoma lepa i ja mislim da sam napravila dobru ulogu. Nekako sam uvijek bila, ja nisam mnogo skromna u tom smislu da kažem, ja pa ne znam da li sam, znam da, kad jesam, kad nisam. Uradila sam dobru ulogu i to ja mislim i misli cela ekipa. Mislim da je Radoš Bajić je veoma veliki profesionalac. Onda ta serija se radi nekako, neka moć se osjeća, kako da vam kažem, sve drugo se radi nešto, jao, kako ćemo, šta ćemo, ovdje nema toga, ovdje imamo kao nekada što smo imali u boljem životu, i vozni park, i kuhinja, cateringi, osjećate se dobro kao čovjek i kao glumac. Tako da mislim da Radoš stvarno sve ovo što je do sad radio i ovo što radi dalje, radi na jednom visoko profesionalnom nivou. A kad je to tako, onda ne možete loše da se osjećate stvarno. Onda je to baš onako, snimali smo u Vrnjačkoj banji, bilo nam je divno, lepo smo se družili, ekipa. I ja se trudim da u svaku ekipu unesem neku tu svoju, da dođem sa tom svojom energijom. Mislim da energija je jako bitna u bilo kakvom okruženju. Jer vas prihvataju mlađi glumci? Da. Vrlo, s tim što prilaze uvek onako na opre, jao, a onda kad vide da, mislim, nisam to što su oni negde zacrtali u svojoj glavi, onda tek nastaje pravo druženje. E sad, prošle godine također imali ste ulogu u filmu After Party, međutim, pre toga čini mi se negde da ste imali jednu pauzu, nije vas bilo toliko. Da, imala toliko sam. Na pozorišnoj, filmskoj, zapravo i televizijskoj sceni. Šta ste radili u tom periodu kada nismo imali prilike da vidimo kako glumite? Eto, vi me lepo pitate šta sam radila. Skoro me je pitao neko, niste bili dugo na sceni, jel ste sad srećni što snimam seriju? Ja sam rekla, ja sam bila srećna i dok nisam snimala seriju, zato što meni život nije gluma. Moj život je prvo moj privatan život, moja porodica i naravno moj posao, ali ne shvatam ljude da glumce koji kad ne rade kažu da su nesrećni. Kao da ne žive. Ja živim svaki minut, svaki sekund, svaki dan. Ja koristim svaki dan za lepo. To me zanima, kako ste provodili to? Provodila sam divno, ne znam, mislim, ja sam nekako i po valjda i po tom svom po vokaciji kao eto glumac, ja sam dosta i kreativna. Dosta volim da pravim nešto ručno, farbam neke ramove, pravim neke saksije za cveće. Ja uvijek imam nešto da radim. Moram da kažem da sam više kućevan tip nego što sam osoba koja izlazi. Izlazim samo onda gde ja hoću i gde smatram da ću dobro da se osjećam. Jer čini mi se da je u posljednje vreme ovladao je neki manir nekih mnogo revija i nekih javnih događaja i pojavljivanja samo radi pojavljivanja. A ja nisam od tih koja će da ide da bude viđena, nego prosto volim da se sretnem sa dragim ljudima, da pričam, da to ima neku drugu dimenziju. Da to ima neki povod i smisao. Tako je, da to nije samo nešto s polja. Ali imam neke svoje divne, malo svojih prijatelja divnih. Volim da sređujem kuću, onako sredila sam je po svom i obično ne gledam televiziju, moram da kažem, iako sam televizijski čovjek. Ali ste prisutni na društvenim mrežama, tačnije na društvenim mrežama jesam. I čak sam preko svog, pošto to je moj bojkot ovom programu koji je skoro pa nikakav na našim televizijama, ja sam preko svoje plazme stavila sliku balerine koja se poklanja. I ta slika meni stoji uvek. I ja samo kad nađem nešto u novinama da hoću da gledam, onda ja rastvorim tu sliku i onda gledam to. Zato što mene zanima sve. Ne zanima me sve i prosto ne želim da mi se nameće to sve. Jer ne mogu to sve da strpam u glavu. Onda nemam vremena za lepše stvari. A mnogo lepše su stvari su čitanje knjiga, recimo. Apsolutno. Sinovi su veliki. Kako ste podneli njihovo osamostaljivanje? Ja uopšte to nisam podnela. Da se fudbalom, tako, Bajice? Ne. Stariji sin je profesionalni fudbaler, da, on da, a mlađi sin završava pilotsku akademiju u Vršcu i on bi trebalo da počne da pilotira vrlo brzo. Čekaj, niko nije majkine gene u tom smislu poneo da se bavi glumom. Nije, i baš dobro što nije. Ja sam nekada imala tu svoju školu glume pa su oni išli sa mnom, ali samo u smislu da ih govornu kulturu, neku akcente i tako nešto da ih naučim, ali zaista nikada nisam želela da oni, da su hteli bili bi, ja nisam majka koja vrši presiju, bit ćeš ovo, bit ćeš ono, ne, ja sam tu stvarno veoma liberalna i puštam decu da prema
svojim nekim nahođenjima i prema svojim kapacitetu i onome što oni žele da odaberu i da idu tim putem, jer mislim da će tako biti srećni ljudi u životu. Tako da i Andrej i David su izabrali ono što vole. Osamostaljivanje, uopšte nisam ja to ništa imala šta da prihvatam i da ne prihvatam. Mi jesmo živeli zajedno. Sasvim je logično da momak koji ima 25 godina ne živi sa majkom i momak koji ima 23 godine da ne živi sa majkom. Oni su svoje ličnosti, veoma veliku ljubav imamo uzajamnu, jako se, kako bih rekla, nekako pazimo, podržavamo i sve, ali smo strašno, imamo ono očuvanje integriteta. Znači, nisam zaista, nikada nisam želela da svoje dece napravim da sam posesivna majka, zato što bih unesrećila, jer sinovi takvi ne valjaju ženama, jel tako? Jer pošto smo i same žene, pa to znamo. Sve njihove devojke koje su prolazile... Jesu valjale. Meni su sve divne, da vam kažem, ali ja ne mogu da shvatim da neko može da razmišlja drugačije o tuđoj deci, ako imate svoju. To su sve nečija deca. Meni su, ako su njima dobre, meni su odlične. Tako da ja imam jednu savršenu komunikaciju sa njima i često idem u shopping, valjda zato što nemam žensku decu, pa onda one kažu, jao, videle smo ovo, ovo bi on dobro stajali, idemo da kupimo i tako. Tako da imam odličan odnos i sa sinovima i sa njihovim devojkama. A nisu još pred ženitbu, kad budu želeli neka se žene, mada ja, eto, to je jedino što mislim da muškarci ne treba se žene rano. To stvarno, mislim da treba tamo slobodno do 30 i neke godine. A za ženu ne mislim tako, ali za muškarce mislim da, mada, kada oni budu teli. Ako je istina ono što kažu da malo kasnije sazrevaju, odnosno na žene, onda bolje da sačekaju. Ali kada oni budu teli, naravno. Apsolutno. Lidija, također poznato je da vi ne ćutite, da tako kažem, i u svom emotivnom životu. Važno vam je da ste i u tom smislu ispunjeni, kada kažem emotivni život, mislim sada konkretno na partnerski, tako, da imate partnera, da li ste sada srećni, zaljubljeni. Ja sam jako, kako kažem, glasan za ljubav i meni je ljubav sve u životu. Meni je ljubav na prvom mestu i to mi je pokretač. Znači, kad nema ljubavi, onda nisam kompletna i ne mogu ni da se dajem ni na poslu dovoljno. Mislim, ja sam profesionalac, pa to, ali mnogo je lepše kad prati to neko moje stanje, zaljubljenost, ljubav. Uvek sam zaljubljena, da vam kažem. Sad mi kažu, pa kaže nam konkretno, ti sad ćeš da kaže zaljubljena sam u lep dan, u cveće, u ne znam šta. Pa dobro, ja negujem taj emotivni život, toliko je Da li biste ponovo stali na ludi kamen? Nikada se udala ne bi. Zato što ja sam iz patriarhalne porodice. Možda sam se ja i udala samo zato što sam bila iz patriarhalne porodice. Ja ne smatram da ljudi treba da se žene i udaju, da je to ljubav. Mislim, prosto, čak smatram da brak uništava ljubav. Pardon. Mislim da je to onda postane neka navika, kolotečina, svakodnevnica. Ja sam neko ko je apsolutno protiv navika. Sve što je navika nije dobro. Volim izazov, volim da se nešto događa, volim da je stalno nešto novo. Inače, me to vuče unazad, a ja se ne dam unazad, nego hoću uvek unapred da idem. I nekako mislim da zaista brak nije garancija za ljubav. Lepo je i podržavam naravno sve srećne brakove, ali sam neko ko uvek govori glasam za ljubav dvoje ljudi. Pa dokle traje, traje. A šta mislite da održava tu ljubav? Eto, pomenuli ste šta je na neki način možda ubije, a šta je održava? A pa da vam kažem, održava, nema pljeska bez druge ruke. Oboje moraju da budu veliki umetnici da bi ta ljubav trajala, znate. Prvo moraju da budu negde slični ljudi. Kažu, različitosti se privlače. Mislim da to uopšte nije tačno. Ja ne mogu da se privučem ni sa kim ko recimo nema neku elementarnu kulturu, pa ne znam ovako, pa onako. To je drastična različitost. Znači, ne može to da me privuče. Može neko da me privuče sa finim manirima, vaspitan, ne znam, i tako. Ali zaista je to velika i muškarac i žena moraju tu da budu umetnici. Zaista moraju. Nikada žena ne sme da se otvori do kraja, to lepo Dučić kaže, da bude pročitana knjiga, ali ne ni muškarac. Jer onog trenutka kad vi pročitate knjigu, vi je zatvorite i stavite sa strane i nemate potrebe, možda posle 10 godina.
da se vratite na tu istu knjigu. Ali ovaj, da bi vas stalno intrigirala, mora uvek neka preskočena stranica da bude. Ovo je lepo rečeno, zapamtit ću ovo. Za kraj bi volala još da kažemo o vašoj karijeri. Koje su vam dalje ambicije? Da li postoji neka uloga, nešto čemu još uvek, pretpostavljam, maštate? Ja sam uvek voljela, dok je pokojna Mira Trajlović bila živa, ona mi je namenila jednu ulogu koju sam ja inače želela da igram, a to je Nađa ovaj, Crnjanskog, roman o Londonu. I to mi je negde ostala možda jedina želja ovaj, da odigram tu ovaj, ulogu, ali što se drugih nekih tiče, ne znam, nemam neke neostvarene želje. Mada, kako da vam kažem, ja volim više, volim grčku tragediju, volim dramu, komediju je veoma teško igrati, ali prosto sebe nikada nisam videla u nekim komedijama, mada mi kažu da sam odlična komičarka, sad je neku predstavu koju igram, zove se Čekajući ministra, ali sam nekako više za taj neki repertoar dramski, za onaj repertoar koji radi Narodno pozorište u Beogradu, na primjer. Još mi je interesantno da vas pitam, da li vam je u nekim situacijama ipak vaš fizički izgled, vaša lepota odmagala od dobijanja odluka, ovaj uloga? Da li je to neka čuvi komentar u smislu da ste suviše lepi? Pa znate kako, to mi nikad nije bilo opravdanje kad su mi tako govorili. A govorili su? Da, ti ne možeš to da igraš zato što izgledaš tako. Meni to nikad nije bilo opravdanje zato što gluma nije samo glumački rad na sceni. To je i šminker, i vlasuljar, i masker, i sve. Znači, to nikada nisam prihvatila i govorila sam dajte neki drugi razlog, nemojte to da. A negdje na početku karijere sećam se da su mi reditelji, ja dođem na razgovor i oni me gledaju fizički i ja ih pitam što radite to? Pa kao gledamo vas fizički, da li? Ja kažem, onda smo završili. Nikada nisam u stvari smatrala da neko za ulogu treba da vas posmatra fizički. Šta znači? To je promenljivo, to može, bar u tom poslu. To je cela ekipa koja radi. Tako da, jesam možda imala negde nisam htjela da se skinem u nekim filmovima, zato što sam, ne zato što ja sam protiv skidanja, apsolutno ne, glumica treba da se skine, ali ako postoji opravdanje, onda to nije svlačenje, onda je to lik koji ona tumači. Ali da se skine samo radi skidanja, da bi stavili na plakat i da se privuče publika, to je meni bilo malo ponižavajuće. Tako da ja to, zbog toga sam mnoge uloge izgubila i opet bih izgubila, nikada nisam se pokajala zbog toga, ili sam možda došla u nesuglasicu sa, ja nisam mnogo poslušna, inače, sa nekim direktorom fotografije koji je tražio da ta scena izgleda tako, ja sam mislila da treba da izgleda drugačije, a oni uvek navijaju da ona izgleda seksi ili ne znam šta, i onda smo tu došli do nekog razmimoilaženja u mišljenju, pa sam zbog toga, jer je on radio i u nekoj seriji, konkretno Vuk Karadžić, izgubila veliku ulogu Vuku Karadžiću, a boga mi, mnogi uloge sam izgubila zbog samih kolega, ja sam to već rekla i opet govorim. Onog trenutka kad sam dobila bolji život, smatrali su šta će njoj pozori što ona ima ovaj bolji život. Glumci su sujetni. Da li se družite sa glumcima? Vrlo malo. Družim se sa muškarcima glumcima, sa ženama, ja sam sa svima dobro, ja se nikad ni sa kim nisam posvađala. Imam žene koje mnogo volim iz tog glumačkog sveta, poput Danice Maksimović i ne znam, imam milijardu sad, da ne nabrajem, ona mi je nešto pala na pamet, zato što je jedna lafica. Ja volim kad kod glumaca prepoznam prvo ono da imaju ljudsku u sebi, da su topli, da su ljudi koji se daju, koji se žrtvuju, pa su onda u sve to su i dobri glumci. Imate mnogo dobri glumaca, ali nisu baš neki ljudi, tako da ne možete ni sa svima da se družite. Ali ima ljudi koji prosto onako, to je neki posao gde stalno neki rivalitet, nešto. Ja nikada nisam imala problem i kad nisam radila, kad su drugi radili, jer je najvažnije biti zadovoljan sobom. Da li imate posle ili nemate, da ste vi lično u biti zadovoljni. Kad ste zadovoljni, onda niste ljubomorni, onda niste sujetni, onda možete da podarite samo pozitivnu energiju i da uživate u svakoj situaciji i u svakom dobu svog života i u svakom vremenu s poslom i bez posla. Pa Lidija, hvala vama. Znate da ste nama uneli veoma pozitivnu energiju danas ovdje u studiju. Hvala vam puno na ovom zaista divnom razgovoru. Ja verujem da su i naši gledalci uživali. Želim vam prijatan ostatak boravka ovdje u Zrenjaninu i nadam se da se vidimo još neki put. Hvala vam najljepše. Hvala i vama prijatno.
a glumica Lidija Vukićević, osim što je za našu emisiju dala ekskluzivni intervju, u Zrenjaninu je prisustvovala i promociji turističke agencije Relax International, koja je održana u Kaštelu Ečka. Naša kamera svakako bila je tamo i to da zabeleži.